da ona naglašava, nagovještava kako će sve indirektne i direktne prozivke. Reagirat i rješavat. Da. A kome da, to ona nije da, reagirala? Dejanu jednu. Ne, nije istina. Kome nije Dejan istina. Nisi komentarila? Ne, nije istina. Mensuru možda. Za Mensura mi je rekao molim, da ne trebam da komentarišem, da ne bi ulazio u televiziju. Ona nije postavljala za pitanja, uletala sva. Za Marka Osmakčića, on čovjek nešto kaže, ona kaže žvalo, žvalavi. To je ne bez reakcije. A ne, za Dejana, sam i malo prije sam to rekao. Ne mogu ja o muškovi glasovi. Da, začepi dok ne završu. Ne, neću začepiti, nisi niko i ništa da mi kažeš da začepim. Neće, vidi, ne. Meni ni ona. Ja sam malo prije mi jebem rekao, ti mamu. Neću da dozvolim. To je jedino kome što sam rekao. Mamu, tebi, tebi, tvoje mamu. Kome ti jebeš mamu? Kome ti jebeš mamu? Kome ti jebeš mamu? Da idu, jedino što sam rekao vezano za Dejana je to da nagovještava. A drugo... Milane! Neće me ovaj čovjek ućutkati više, rekao, mi zajedno nismo, da bi on mogao meni da začepi ovako, usta. Drugo, ja sam rekla, pa dozvoli, indirektno, nemoj se bojati, indirektno, mene, što ću ja reći. Na peckanja, kada me neko spomene, kao što, me, kao što su me spominjali, znači, onako ono, indirektno, znači, ja kao, da me, ja ne, kao nisam, da me neko spusti i da me ponizi, razumiješ? Nisam, na to ću reagovati. Na priče, jesam, pet godina, nisam, ovo, ono, kako se već priča, ne reagujem. I danas je bila priča u radiju, ja nisam reagovala. Prekinite dole! Razumiješ? Ali kad se ustane vidimo da neko priča o meni, da sam ovakva, onakva, da se kao pokuša oprati od nečega, ja to neću da dozvolim. Dobro, nisi mislila, svi, cijelo svet razume da si mislila na Dejana. Milane, evo ja ovako. Dobro, ja ali isto je samo njega ma nisi komentarista. Ja njemu kažem, on to zna isto, to sam ja rekla ovdje. Nemojte mene više da provlačite kroz vaša sranja. Znači, kako se sranje desi, evo zbog Dalile, kako šta, evo Dalila, evo sad došli smo na priču, evo sad smo došli na Milane, priču ja da Dalila jedino radi neke stvari, okay, Dalila ne okay radi nikakve ja stvari da kažem i sad, neće raditi i tebi i ovim zadrugarima i gledalcima, ko me demantira svaka mu čast. Jedino što sam rekao, rekao sam da je indirektno mislila na Dejana, vezano da će odreagirat i rekao sam Marku, došao sam u svojoj glavi do nekog saznanja kad sam vrtio filmove o svemu što mi je rekla. Da ona, kad smo bili na polju, kad nije htjela da izađe sa mnom, kad je tražila razgovor u četiri oka, je radila za mene, ne za nikog drugog. Alibi da stvori situaciju da je negdje kao bila sama i kao nešto saznala. I kao nešto je neko njoj rekao. Neko je, jel te meni zbog Dalile izašao u susret, dao pare, pa rekao to isto i Dalili da je to ura. Ne, ne, razu, ne, nemoj, lud sam više od toga. I onda je napravila situaciju. Ja ću pričati u četiri oka s vama. Otišla, pričala u četiri oka. Ovdje se vratila, prošla pored mene u prostoriji gdje sam ja, vratila se ovdje, a onda kao nakon pola sata tijela da izađe, jer ne zna gdje sam ja, a onda je rekla meni kad sam ja spojio sebi kockice u glavi, da je ona saznala u tom razgovoru ko je šta. Ma vidi kurca, evo saznaj da mi se napušiš kurca. To saznaj, a evo ja neću. Ja ću biti taj koji ovu situaciju, koji nije gledao da ju komentira ni onda kad sam bio slobodan i sam mjesec dana oni bili zajedno. Ja smatram da se Dejan ne bi pomirio s njom, jer je vrlo inteligentan, mudar i pametan i namazan. Pa sve i da želi biti s njom karikiran. A ona je osoba koja ima sada dve opcije. Ja ih kažem javno i transparentno. To je opcija pomirenje sa Filipom, da se ističe velika ljubav zarad koje je napravila gomilu sranja i čijeg je odnosa žrtva zato što je Filip neko kog će žacnut pa će ti ovako jebat mamu i mamu i maminu mamu. A druga situacija je Dejan pomirenje s Dejanom i pokajanje za cijeli svijet zbog svega što je napravila. U ovoj situaciji će dobiti ovo, u ovoj situaciji vrlo vjerojatno isto ovo. Pa nek se oni čivijaju i raščivijavaju. Ja sam sve rekao što mislim, idem na cigaretu. Okay. Pitanje za Filipa cara. Recimo. Da li ti je sada žao što ipak nisi pokušao da uđeš u